Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas idemo sa pripremom opet jednog fantastičnog kolača. U pitanju je kolač sa makom i žutim filom. Ovaj kolač postoji dva načina na koji možete praviti, peći 3 kore, ali ja ovaj kolač volim uvek da ispečem jedan biskvit u plehu od rerne i presečem na 3 dela, tako da dobijem 3 jednake kore. Zato ja ovaj kolač uvek kažem da se veoma jednostavno i brzinski napravi, a dobijete fantastičan ukus. Sada, postoji druga napomena. Danas sastojke za biskvit koje ću ja navesti odnosit će se ukoliko koristite ovaj mak, što ja uvek kupujem mak nadev, gde piše gotova smeša za štrudle i kolače. Što znači da unutra već postoji mak i šećer, tako da ja neću naknadno dodavati šećer. Ali ukoliko ovo nemate, nije strašno, uvek možete kupiti 200 g običnog maka, s tim što ćete onda dodati još 200 g šećera u ovu smesu koju ću ja danas navesti. Svakako ću ja sve to napisati u opisu videa. Znači danas sastojke govorim za ovo ukoliko ovako nađete gotovu smešu. Znači za taj biskvit bit će nam potrebno 12 belanaca, žumanca ostavljamo za fil, 200 g maka i bit će nam potrebno pola praška za pecivo. To je otprilike jedna kafena kašičica, ni toliko, pola možda. Biće nam potrebno 3 kašike brašna i od toga ćemo ispeći koru u tepsiji. Što se fila tiče, koristimo naravno 12 žumanaca, bit će nam potrebno 200 g šećera, 5 kašika gustine ili kukuruznog skroba, pola litre mlijeka, 1 vanilin šećer i na samom kraju kada skuvamo fil i kada se ohladi bit će potrebno 200 g margarina ili maslaca. Jaje potrebno da su sobne temperature i odvojiti belanca od žumanaca. Žumanca sam stavila odmah u širpu koju ću i kasnije skuvati fil. Kao što rekoh, ja koristim mak već sa dodatkom šećera, ali ću ipak zbog belanaca dodati samo nekih između 30 do 50 g, koliko samo da umutim čvrsto belanca. I kada ste umutili belanca, u brašno ću dodati odmah prašak za pecivo, sve to sjediniti, s tim što ću brašno dodati na samom kraju. Sada ću u belanca dodati mak, ali više ne mutimo sa mikserom, već sa ovom špatulom ili nekom mućkalicom. Pleh bilo koji imate, znači da je od rerne, pek papir stavljamo na 180 stepeni. Ja ću reći koliko se tačno na kraju videa meni peklo, ali svakako ne smijete dozvoliti da izgori. Ukoliko vidite da je rerna jača, smanjite na 160 s obzirom da je ovo kora od belanaca. Žumanca sam već stavila u šerpu koju ću skuvati fil. Sada ću umutiti žumanca uz dodatak šećera i dodat ću vanilin šećer. Kada ste ovako izmutili, dodajemo gustin. Opet ćemo to sve mikserom da lepo izmiksamo kako ne bi imali grudvica i dodavat ćemo malo po malo mlijeka. Naravno, muteći mikserom da bi dobili onako fino tečnu smesu. Potom ćemo to skuvati kao puding.
Kada ste skuvali fil ovako gustine da dobijete kao puding, potrebno je ostaviti da se fil potpuno ohladi, a potom ćemo u potpuno ohlađeni fil da dodamo 250 g umućenog margarina. 250 g ovako je potrebno ulupati margarin i sada ćemo ohlađeni fil dodavati malo po malo i dobro to ismutiti mikserom kako bi dobili fino onako kremasto. I evo koru sam pekla 25 minuta na 180 stepeni i sada ćemo je izvući iz papira. Drugi papir za pečenje stavite preko kore i okrenite na drugu stranu i lagano samo uklonite ovaj donji papir. Koru okrećemo na prednju stranu. Oštrim nožem ćemo zasjeći ove ivice i ukloniti. Koru sada možete iseći po dužini ili širini kako želite, ali jednim kuhinskim lenjirom potrebno je da izmerite i podelite na 3 jednake šnite. Da li ćete preseći ovako ili ćete praviti deblje, zaista stvar izbora. Kada ste isekli ovako 3 jednake šnite, dok završite sa filom, tačnije dok se hladi, zamotajte u ovaj papir da se kore ne bi sušile. I kada ste ovako napravili kolač, znači ostatak fila, 2 reda morate filovati u debljem sloju i samo 2-3 kašike supene ostavite za treću koru kao glazuru od gore i premažite u tankom sloju sa strana. Čokoladnu glazuru ću napraviti i stopit ću čokoladu u slatkoj pavlaci u mikrotalasnoj. Ovo možete uraditi na pari, 200 ml slatke pavlake i 150 do 200 g čokolade za kuvanje. Onaj ko ne zna, slatka pavlaka ne sme da vam proključa, već koliko samo da bude mlaka, da se čokolada istopi. I evo pokazat ću vam kako sam ja kolač ukrasila. Vi možete ceo, možete samo od gore ili ovako kao što sam ja. Sada ćemo ga ostaviti da se ohladi, a potom možete seći kako želite. I evo, drage moje domaćice i domaćini, kako ovaj kolač sa makom fantastično izgleda na preseku. Verujte mi da je toliko sočan i mekan i kremast. Prosto vas mami da pojedete još, pa još, pa još i nikad kraja. Eto, za sve ljubitelje maka, sem klasičnih štrudli sa makom, to jest makovnjače koje se prave, evo na koji način još možete sa makom napraviti lep kolač. Nadam se da će vam se recept dopasti, da ćete svakako probati da napravite, jer zaista je lagan i veoma brzo se napravi.
A ukoliko vam se dopadne, svakako mi pišite dole komentar, ostavite mi like, a ukoliko ste prvi put na kanalu, prijavite se, prijava je potpuno besplatna, a dobijat ćete svaki put obaveštenja svakom narednom videu koji izađe. A do tog nekog narednog recepta i videa želim vam prijatno!